Dobro jutro, Beograde, i dobro jutro, Srbijo. Dok ste vi spavali i dok normalan svet spava, Čaciland je dobio pojačanje, i to u traktorima. Svi oni traktori koje su dovlačili prethodnih dana sa različitih strana sada su tu u okolini Pionirskog parka. Međutim, šta je zanimljivo, dosta njih ima bez registarskih oznaka. Policijo, ko je parkirao ovolika vozila ovde? Policijo, dužni ste da se predstavite, gospodine. Po zakonu o policiji tražim da se predstavite ako ste policajci. Kako vas nije sramota da se pravite ludi i da dozvolite ovoliki broj neregistrovanih vozila da vam stoji ovde? Vi ste sramota, vi niste policija.